zapravo suditi. Vas, sudit, vas niko nikad u životu nije nazvao i rekao, Mirjana, daj, ajde da... O, mene redovito zovu, znači redovito me zovu. Ne moji prijatelji, ne, nego moji nadređeni. Mm-hmm. I pogledaj ovog i ovog, je li to, ne znam, moj stranački kolega, mm-hmm. to je, joj, znaš, on ti je neka funkcija ovdje, ne zanima me. Znači, ja sam već, vidite da ja baš nisam... sramežljiva, ja kažem može, pogledat ću, ali će čekat svoj red kao i svi drugi. Jer za mene to pacijent. Ja se neću dati uvlačiti u kaljužu.